zadržiju parku za djece! Djece, ok. Malo čudna tema, ali moramo nadati neke gluposti, dosta gluposti. Mogu gaga! Ja! Ok, evo ti znaju, slušaj, a da, nisam mislila takve gluposti, evo, sliš kameru. Nima me. A da, drži kameru. Boli! A ne ovo nas boli. Okej. Ima. Ovo glupost koju ću napraviti, ja sigurno. Brate! Ovo je ovo sad zvučao kamare. Dosta sam te već umirao za danas. Možda na kraju videa. Ili možda sada. Možda ti ja zumiram. Pogledajte ovu guzu. Pogledajte to dupence. Su vidjeli dupence? Dovoljno su te mu vidjeli dupence za danas. Snimio sam ti dupence, zumira. Ovo je teško, daj. Znaš da sam ti zumira dupence? Mrš. Opa, ovo je jako teško! Nije. O, ja sam car! Jes majmunski car! Jes ti car? Ok, sad će ovo pokuša bez ruku. Jes ti car, pitan te. Ciganarovskog roda. Jes ti car, reci jesam. Jesam. Ciganarovskog roda. Reci jesam. A nisam. Jesi. Jej. Da proba bez ruku. Jej. Ja sam zumirao. Skoro sam te zumirao guzu, ali nije mi se dalo. Ja ti volim zumirati guzu. Guza. Ma šta? Pogledajte Frankovu glavu. Ovo je najstrašnije soba na svijetu. Ovo neće da radi. Frankulija! Franko Games Team. Frankulija nego na drugom kanalu i like. Subscribe. I on, i za one kone si. Stop. Kolanj onaj button. Ode i lode. I pitate roditelji ako ne možete da vam to naprave. Dobro, sad mene snimaj dok ja radim. Ne može! Feniks. Ok, sada ja. Gledaj. Ode, ode, ovo. Da. Vidi, kaži ovo. Vidi šta je crvene. Ok, ovo mogu i bez to. Pogledaj. Ne ponavljaj kao da si ker. Kaj, koliko traje? 5 minuta. Ozbiljno? Da. Kako dugo? A šta lažeš? E, snimaj. Ok. Nisam uspio. Guza, Franko, guza. Ok. Bože! Nemojte biti perverzni. Nemojte biti toga. Ja sam. Kad me jogurtom jeli. Kad te jogurtom! Ne! Sad idemo na najgore stvar, idemo na oblake. Ej, će ovo dobro biti, a nije moja. Nisam znao da ovo tako opasno, da se meni tako jako trzaju noge. Bože! Opa! Govnare! Ovo je opasno! Govnare! Govnar svijet, je to opasno? Opasno je. Govnare! Ne pokušavajte ovo u parku. Pokušavajte! Ok, ovo dosta izgleda na nešto jako grozno. Kako ti ide govnar? Meni se pogledajte kanal. Ako dođem do videu pregleda, ja ću vam da... Ti ćeš prnit!
Ja ću vam dati svoj kanal da bude vaš. A ti reći mi. A pozdrav gledatelje. Vjerujte mi. A pozdrav gledatelje. Ajde, hvala što ste gledali ovo video. Like, subscribe, share i like. Da, jesam rekao like ili subscribe. I idemo. Zadnja runda treskavca.